Jasno, zato očito sa ove naše desne strane po njima treba hrabrosti imati uhvatiti se u koštac sa stvarnim problemima. Evo, vi ste sad spomenuli, imali ste proračun ove ustanove 900 000, kada su oni došli 600 000, naravno da ste morali stvarati nove obveze. Dakle, nama, kada smo bili na vlasti, nije trebalo hrabrosti da sjednemo sa meritornim ljudima i razgovaramo o problemima i rečemo ti su problemi zbog tog i tog i izdigli zdravstveni sustav iznad uskostranačkih interesa. To je kod nas bilo normalno, a očito s ove strane treba nekakva hrabrost da bi to napravili. Tu ne treba nikakva hrabrost, sad žao mi je i nije Ingrid tu, kaže moje pismo podrške Ivici Račanu. Je, ponosan sam na to. Sad će se možda moji iznenati, samo da čujete kad je to bilo. 89. došao Račan u Srb, napali ga četnici, a ja bio u JNA u Srbiji. I napisao, četnici i komunisti, Like, niste se proslavili. Za mene je Račan bio predsjednik jedne velike političke stranke. Napali ga četnici, niko od komunista iz Ličko-senjske županije, kao što su Ingrid Antičević, nije ustao i rekao Račanu i dao mu podršku. Ja velim, svaka ti čast, tamo su se borio protiv četnika. I onda su mi oduzeli 15 dana nagradno, dobio sam nekako, ja sam sportar pa sam osvojio nekakve tamo medalje, trčeći šumama, pa su mi oduzeli ti 15 dana nagrade, jer sam u tom pismu osudio i velikosrpsku politiku Miloševića i rekao, komunisti, Like, niste se proslavili, bio vam je Račan tu, sakrili ste se valjda čekajući kako će završiti taj proces 89. pa nadalje. Što se nije javila, Ingrid Antičević rekla, četnici, ostavite nam Ivicu Račana na miru. Ja sam to morao reći, a nisam bio u partiji.